Praznici imaju najveću čar kada ih proslavljamo u krugu porodice. Danas slavimo 1. maj, međunarodni praznik rada. A kako ga slave pevači? Da li radi ili odmaraju? Reći će nam pevačica Marina Bogdanović, koja u narodu važi za jednu od omiljenih izvođača. Marina, dobroveče. Dobroveče. Kako si? Hvala na pitanju, odlično. Kako si ti? Super sam. Slušaj, retko ko me pita kako si, tako da hvala ti puno što si me to pitao. Stvarno sam ima onako sad odmah na početku iznenadio. Zaboravljam ljudi da pitamo kako su, tako da hvala ti. Hvala ti na tome, odlično sam. Jako lepo izgledaš. Hvala puno. Nasmejena, pozitivna. Ja volim kad mi u studiju dođu nasmejeni ljudi, pozitivni. Svi imamo neke brige i probleme i gomilu posla, ali taj osmeh na licu mnogo znači. Jeste, lakše je nekako uz osmeh. Privučeš malo lepšu energiju i onda nekako ide to sve kako treba. Reci mi, radiš ti za 1. maj ili odmaraš? Pa sad iskreno ove godine nisam baš 100% sigurna, ali generalno kako se zalomi. Od kad sam počela da pevam baš bukvalno kako se zalomi, nekako ljudi gledaju tog 1. maja da naprave neka velika veselja, pošto uglavnom niko ne radi, praznik rada niko ne radi. Svi znamo kako je to bilo i zašto i kako, ali kad sam bila mlađa praznovala sam, išla sam na one uranke i to, ali sad u ovim nekim malo godinama ne bi mogla da izdržim to. Mogla bi da jedem i pravac na spavanje. Šta se dešavalo na tim urancima? Gde je to bilo? Su to bile neke vikendice? Pa da, mi smo uglavnom tu na Avalu išli, pošto sam ja sam sa Voždovca, tako da smo uglavnom tu na Avalu išli, Strelište, ono, klinci, skupimo se, idemo, pevamo. Mislim, u periodu kad ja nisam znala da baš znam da pevam ovo sve, pevala sam neku tradicionalnu muziku, pa su me onda i tada terali kao ajde malo nešto, ja kao svaki put, pa daj mogu ja malo da se opustim. Tako da se ništa nije promenilo iz tog perioda, sem što ponekad i radim 1. maja stvarno. Jesi pravila roštilj? Pa ja sam kako nisam, više puta. Misliš, generalno da li sam nekad pravila? Da, mislim, na tim vikendicama, 1. maj to. Da, pa mislim, ja volim da spremam i da jedem i nadam se da se puno ne vidi, ali... Ne vidi se, znači voliš znaš da kuvaš? Znam. Šta najviše kuvaš? Joj, mi kod kuće sve onako tradicionalno, poprilično, znači od pasulja, graška, ali najviše volim baklave da spremam, to nam je i neki privatni biznis, tako da... To ste malo prema pomenuli i za to nisam znao. Da. Ispriča mi nešto malo više o tome. Pa 2019. godine smo sasvim slučajno osvojili nagradu za najbolju domaću baklavu. Kažem sasvim slučajno zato što nismo za to takmičenje se nešto naročito pripremali. Hteli smo samo brat i ja i otac, majku samo malo da onako animiramo, pošto otišla u penziju, pa žena posle toliko godina rada više, kad je otišla u penziju, nije znala gde se nalazi i imala je malo neki problem sa kukom. I kao, ajde da je raspoložimo, da je prijavimo za takmičenje. I mi je prijavimo, ona žena stvarno osvoji zlatnu medalju. Tako da smo se i mi iznenadili što se to zaista tako odigralo, ali se nismo iznenadili s obzirom kakav je ukus, tako da moram da donesem da probate. To takmičenje je bilo ovdje u Beogradu? Jeste, ovdje na opštini Vračar. Pa gde su baklave? Pa nisam smjela da donosim da ne bude da ono podmićujem dok nisam dobila dozvolu, ali sljedeći put donosim sve tri vrste koje imamo trenutno, najaktuelnije. Može, da snijemo tamo neki prilog. Može, eto. Dogovoreno. Eto. Reci mi, iz kakve porodice dolaziš? To muzička porodica ili... Pa, otac i majka su čitav život igrali folklor i brat i ja smo nastavili tim nekim putem. Otac je malo svirao harmoniku, ali niko se nije bavio muzikom u ovom smislu u kom sam se ja bavila, znači da sam se baš i školovala za to i da sam sad nastavila ove neke estradne vode. Ali pokojna baka i pokojni deka, znači majčin otac i očeva majka, su mnogo lepo pevali. Čak su mog deku zvali da u to vreme snima trajne snimke za Radio Beograd. Međutim, njega interesovao fudbal, tako da je on jedan od osnivača fudbalskog kluba Radi prvi kapiten. Eto, pošto mi tu živimo. Eto, na Banjici smo, da. Ali eto, uvek je voleo je više ovako da peva za društvo. Nije hteo da se bavi profesionalno, ali eto, to je taj neki genetski kod, da kažemo, ka muzici generalno. Koliko si ti dugo trenirala folklor? Joj, ja više i ne znam. Pa nekih 18 godina, tako otprilike. 18-19 godina sam igrala. Jako dug period. Da. Izuzetno dugo. Jesi tu počela da se baviš muzikom ili kad kreće taj put? Jeste, tu. Ja sam zbog roditelja počela da igram folklor i nisam ni znala da znam da pevam, stvarno. Bila sam solistkinja u igranju i mi smo folkloraši koji budu gledali ovo će me razumeti, mi koji igramo ta neka solistička mesta, mi smo nekako kao svi ti ljudi koji pevaju, za nas su nekako... Nisu dovoljno dobri kao mi koji igramo solo, tako da ja sam nekako odbijala to i desilo se da je koleginica, drugarica koja je inače bila solistkinja u pevanju, razbolela se,
pred koncert i onda je bukvalno tražili su ko će da nastavi. I ja sam kao, ajde da otpevam što moram. I mi si kao, pa ti znaš da pevaš ako ja. Ali to baš sam bila mala. Mislim, to je ono neki treći razred možda. Nisam zaista znala. Posle toga sam upisala nižu muzičku školu Mokranjac, odsek za srpsko tradicionalno pevanje i sviranje. Uh-huh. Završila sam i srednju školu i Fakultet muzičkih umetnosti, tad se to zvao Muzička akademija, baš eto muzikološki odsek. I završila sam i nižu muzičku za sviranje kavala, tako da sam nekako čitav život zaista posvetila toj muzici i tom folkloru. Prožima se tu u etnomuzikologiji igranje i ples i običaj i sve što je vezano za tradicionalnu muziku. Znači muzički si dobro potkovana i boga mi jedna od retkih na estradi koja je školovana. Pa da, ja nekako, kako bih rekla, čitav život sam išla tim putem i nisam planirala da ću biti deo estrade, premda sam volela i pevala. Imam čak na Instagramu neke snimke sa 3 godine, pevam Draganine pesme, sve od prve do zadnje reči, znači sve znam, ali nekako tek sad meni roditelji kažu, mi tek sad vraćamo film i shvatamo da si ti u tom periodu zaista već pokazivala afinitete ka tome, jer sam ja jurila kamermana na mom krštenju da samo snima mene. I samo sam stajala ovako i gledala u kameru i pevala. Mislim, i gledam sad te neke svoje stare snimke, to zaista jeste bilo tako, ali eto, život namesti da se, ja verujem, u pravom trenutku dese prave stvari. Tako da. Kako se činila estrada tada? Kako si gledala na to? Ja sam se divila svemu u tome, mislim kako nekako te pevačice lepo izgledaju, pa se srede, pa su našminkane. Sad me malo to ponekad ismara. Kad moram da se, mislim, volim da budem sređena, ali nekako sam više sportski tip. Tako da, što stoji iza jednog radnog dana tvog? Pa sad i koliko zamislim, traje tvoj jedan radni dan? Pa kad radimo ta neka veselja, pošto ja uglavnom radim veselja, pa tu prvo moraš da spavaš dugo, a sad ja pošto ne volim da spavam dugo, probudim se na primjer oko 8:30, 9, pa se onda vratim da bih mogla da izdržim čitav dan da pevam. Vratim se malo na silu, sad bi rekli ljudi, sve ti teško, ali stvarno jeste teško kad ti se ne spava, ti moraš da još malo odmoriš. Pa ništa, kreće sređivanje, brat, mama, tata, svi su uključeni u to ludilo kad je sezona, pogotovo pa vezujemo dane i dane, onda su svi uključeni, pa se kuća još onda uznemiri kad ja krenem po kući da ludujem, da trčim, gde su mi štikljene, onda i ona Jana krene da trči, pa ne zna šta se dešava. Ništa, putujemo, stižemo tamo, radimo, vraćamo se, družimo se posle svirke, obavezno mi, ja kažem, mi kao da smo onako poludeli svi komplet, umjesto kuće da idemo mi, ako se nađemo svi zajedno na nekoj pumpi, mi tu, to je naš kafić, to je muzičarski kafić, pumpe sve po Srbiji i po dijaspori, tu se mi vidimo i pa posle svirke to jedino radi i onda kao ajme do pumpe da popijemo kafu, pa ajde, kao idemo. Dobro, što to lepo zvuči, ali je jako naporno. Jeste naporno, ali nekako je lakše, to ide stvarno ovaj posao moraš prvenstveno da voliš. Mislim, jeste to i novac neki veći, mislim, ali ako ne voliš, ne možeš da izdržiš. Stvarno ne možeš. Mislim, nas uvek vuče ta žeđ, nas umetnike, da kažem, za priznavanjem sa druge strane. Znači da imaš taj feedback od publike. Ali to zaista jeste istina. Kad si to prvi put osetila? Pa prvi put sam osetila, evo sad sva ježim kad pričam, kad sam pevala u Sava centru sama, možda sam imala nekih 15-ak godina, sa kulturno-umjetničkim društvom, akademsko kulturno-umjetničkim društvom Lola iz Beograda, u kom sam igrala dugo. I kad sam a cappella sama, znači bez drugih igrača, pevača, bez muzike izašla s 15 godina sa ovim veštačkim trepavicama i onako bio u reflektoru, u tebe ti ne vidiš nikoga, znaš da tamo sedi 4-5 hiljada ljudi. I bio je muk, to je prosto druga vrsta muzike. Bio je muk, sećam se, ja sam otpevala neku tradicionalnu pesmu i kad sam završila, sećam da sam čula kako dišem i ono taje 2 sekunde kad je krenuo aplauz. Eto, to je taj bio moment kad sam ja shvatila da ne mogu bez toga. I sad prvi put stala na veliku binu? Pa prvi put sam pevala na Kolarcu, ali nekako Kolarac je specifična, onako ja volim da kažem, Kolarac je, tamo je kućna atmosfera. Prosto imaš, možeš i da vidiš publiku i blizu ste, a Sava centar ipak jedno ili Lisinski u Zagrebu tada, tih godina, gde ti znaš da su svi ljudi tu, ali ti ne vidiš nikog i samo ta energija koju delite u tom trenutku, ali kažem, tad sam prvi put, sećam se tog trenutka kad sam prvi put zapela na tako velikoj sceni. U Loli si bila stipendista? U nacionalnom ansamblu Kola sam bila stipendista, a u Loli sam igrala godinama, tamo sam se, da kažem, pripremila, to je amatersko društvo, pa mogla bih da kažem i poluprofesionalno, uzimajući u obzir način na koji se tamo radi, ali zvanično je amatersko. A u nacionalnom ansamblu sam bila stipendista, da, prvi stipendista igrač pevač. To je zanimljivo. Sa koliko godina? Sa 14. Zapravo zvali su me sa 13, ali su bili
shvatili da su mnogo me rano pozvali, onda su sačekali da upišem srednju školu, pa smo potpisali taj neki ugovor. Zapravo moj roditelj, ja sam bila maloletna i bio je neki plan da ja ostanem tamo da igram, međutim, eto, tako se život poigrao. Ostala sam u muzici, hvala Bogu, ali u nekom drugom smislu. Što je tvoja obaveza bila tad? Pa bila je obaveza da kad god mogu da idem na, koliko mi dozvoljava vreme zbog školovanja, na te njihove treninge, probe koje traju u prepodnevnim časovima su od 9 do 1. I onda ja često nisam mogla zbog škole, ali sam morala da idem na koncerte, da pevam, da igram. To sam morala. Dakle, da sam morala na generalne probe da dolazim, ali sam istovremeno u Loli igrala da bih održavala kondiciju. Ali to su prijateljske kuće, tako da su se oni dogovarali međusobno šta će sa mnom i kako će i gde ću da idem. Dobro, bilo je zanimljivo. Onda kad si došla u Zvezda Granda, jel ti to bio sam neki nov doživljaj? Mislim, sigurno da jeste, s obzirom da je velika bina nacionalne televizije i tako dalje. Ali kako si ti sve to doživjela, s obzirom da imaš takvo iskustvo iza sebe? Pa ja sam doživjela šok malo zato što drugačiji su ljudi, drugačije sve funkcioniše. Mi nekako na folkloru, to će svaki folkloraš da potvrdi, funkcionišemo kao porodica, a ovdje je bio poprilično veliki rivalitet. Iako sad to svi predstavljaju sa roze mašnicama, nije to baš tako. Jeste, mislim, mi smo se svi tu, ali ti kad si dete, ti si željan uspeha, željan dokazivanja i onda gledaš kao, joj, da li će sad ova ili ova da me pobedi u ovom duelu ili šta će. Tako da drugačija atmosfera bila, ali svakako prelepo iskustvo s obzirom da su tu također bili uključeni velika imena sa naše muzičke scene, legende, sad mogu da kažem neki, nažalost, nisu ni među živima više. I, zaista velika čast, mislim da... Taj format ti pruža kontakt sa tako nekim ljudima gdje ti možda ne bi, da nisi bio u tom takmičenju, mogao da ostvariš. Imala si 23 godine kad se pojavila. Tako je, tako da. I manje. Ja sam 2 godine se, tako da, 23. 23, da. I sad, kakav je osjećaj pevati ispred Šabana Šaulića, Snežane Đurešić, Anje Bekute? Pa ja sam se toliko tresla prvi put da svi ovi Sava centri i kolarci za mene su pali u vodu. Jer kažem, drugačije je. Aha. Drugačija je, druga vrsta muzike, mislim. Jesi imala nekoga da ti savjetuje šta obući, šta pevati, kako se ponašati, šta reći, kada ti neko dobaci neki komentar? Jesi se plašila nekoga? Pa, znaš kako, ja sam uvijek bila svoja. Meni su svi uvijek savjetovali ovo majka. Išla sam čak i ovako kod nekih profesora i to. Međutim, ja sam shvatila da najbolje prolazim kad slušam sebe. I najbolji nastupi koji se pamte i dan danas su bili upravo ti gdje sam slušala sebe. Čak sam jednom igrala. Pevala sam od Lepe Brene, to je to, ono, hajde da se volimo. I onda sam završila, ono kraj idemo, to je to. I onda sam rekla, ali to nije to, ajde sad svi da igramo. I napravili smo u 9 osmina kao melodiju te pesme. I onda sam ja se izula tamo na sceni, igrala uz Dajre, napravila sam šou, svi su bili skep. Da, to je i dan danas priča o tome, sjećam se da je Jelena Kraluša bacila papire. Ne znam ko je sve tu bio, Šaban je aplaudirao, mislim, stvarno je bio show jedan lep, a dobro sam i pevala, tako da je to... To je bila tvoja ideja? Moja ideja. I tad sam shvatila treba slušam samo sebe. Nažalost, to je bilo malo i kasno, možda u polufinalu. Pa nije, mislim... Ti si jako mlada ušao u ceo taj svet. Jeste, mlada i kad moji roditelji nisu iz tog sveta, prosto nije imao neko da me neposredno posavetuje. Drugačije kad ti ideš sad kod nekih profesora, pa svi oni sad vole tu da ti kažu ovako i onako. A drugačije kad imaš nekog iz porodice ko će da ti kaže, slušaj, nemoj se zanosiš ovo i da ovako. Prosto neki ljudi ne mogu da ti kažu baš tako neupakovano. Jeste. Sada bih ja znam, na primjer, neki... ljudi kad mene pitaju, ako ih poznajem, ja im kažem baš kako jeste i šta treba da radi, šta treba da ciljaju. A već ovako sad kad bi neko došao da moje držim času, ne bih baš mogla tako da mu kažem. Tako da mi je možda falilo malo u tom smislu savjeta, ali ja generalno mislim da svaki umjetnik treba da sluša svoje srce. Pa da li je sad to estrada, da li je slikarstvo ili folklor ili kompozicija. To je autentičnost, a negdje možda naše školovanje malo je tako napravljeno sistemski da umjetnici nemaju puno prostora da se i do kraja iskažu neke svoje ideje. Uvijek te neki sistem malo gura u neke okvire, tako da sviđa se meni to moje ludilo što ja pratim i vidim da na kraju dao dobre rezultate. Dobro, ispalo je dobro. Jesi iskoristila maksimalno to takmičenje, što misliš? Pa jesam. Ja sam negdje i htjela da budem ovdje da sam sada. Ja sam nekako uvijek bila više za ta veselja, meni je to... Ja volim taj živi kontakt direktan sa ljudima, to mi se baš dopada. A mnogo si iznenadila kad si počela pevaš folk muziku? Da, pa ja sam se u takmičenju predstavljala, spora pesma mi je uvijek bila neka tradicionalna, a brza neka klupska. I ja sam negdje tu izlazila, volala, pevala sam sa nekim bendom tada.
Međutim, kada sam osjetila prvi put što znači kada orkestar iza tebe zasvira dve harmonike, violina, saksofon, ja sam se zaljubila u to i evo i dan danas sam tu. I kad si počela peveš? Pa eto da kažem, sad taj treći razred presudni to kad se ta drugarica razbolela, tad sam počela da pevam tu tradicionalnu muziku. Ja, nastupi je to, nastupi, su počeli tad? Pa nisu, mislim sa folklorom da. Pa 2013. godine, znači neka treća godina fakulteta, prilike tako. Morala sam da se krijem, naravno, to nisam smjela da kažem profesorima, da sam počela da tezgarim. Pa to kad nije smjelo ili? Nije smjelo, to se nije smjelo. Mislim, niko ne može tebi to zvanično da zabrani, ali kao ne ide uz neku ko studira muzičku akademiju. Mada ja nemam zaista nikakve predosude. Mislim, nek svako radi kako misli da treba, a svako je dobro škola, tako da... Kako je došlo do toga da počneš da tezgariš? Ja sam počela da pevam sa... Da, pa počelo je smiješno, dobro pitanje, dobro sam se i setila. Svi su me prijavljivali sa folklora na neka takmičenja koja su tada bila aktualna. Meni samo stigne mail i piše Marina Bogdanović, ne znam, slika neka moja sa Facebooka tada skinuta, kao najviše volim plavu boju. I ja kažem, šta je ovo koje meni ovo, ne znam šta je. A oni mene prijavljivali bez mog znanja. Jer ja nisam htjela da idem na takmičenje i ja sam sve to naravno, ma kakvi ja da idem na takmičenja. I sjećam se da sam pripremala, subota je bila, pripremala sam ispit i Bojan Davidović, on je također bio u Zvezdama Granda, on mi je tad bio kolega sa fakulteta, malo stariji, ali smo išli u istom trenutku na fakultet. I on kaže, šta radiš? Ja kažem, ako ništa, pripremam ispit, sad kod neke profesorke, tamo nebitno. Kaže on, za koliko možeš da se spremiš? I rekom, ne mogu da idem s tom jer smo mi izlazili kod njega na svirke. Kaže on, ne pitam te sad da izađeš, moraš da ideš, pevačica mi je upravo otkazala, ja tamo ne smem da se pojem bez pevačice. Kaže mi, si ti normalan? Pa ja ne znam ni drugu strofu Beograda, a to je stvarno živa istina. Iako sam ja slušala i Cecu, volela sam, ali znaš kad ne pevaš, nije ti to sad nešto gleda. Kaže on, napiši koliko stigneš u svesku pesama i kreći, ubit će me ovaj čovjek. I ja šta ću, rekao, aj dobro. Ja kažem, šta da obučem, pa kao namunji se, što više možeš. Sada kažem u slengu, kao sredi se što više možeš i kreni. I sjećam se da sam na toj prvoj svirci zaradila 1000 dinara. 1000 dinara? Da. To mi je on dao, evo ti kao, iko, nemoj da me ponižavaš, mislim da mi daješ pare, sam da ti pomognem. Kaže, evo ti 1000 dinara, kupi sok. Ja rekao, dobro, aj daj. I on poslije, aj ti bih htjela da radiš s nama, pa ti super znaš sa ljudima. Ma ako, deću, Bojane. I on opet, ajde, ja krenem sa njim. I onda sam s nekim bendovima krenula i to je trajalo 2-3 godine. I ja se posle finala u Zvezdama Granda nešto razočaram. Ma rekao, ne mogu, ja nisam ja za ovo, to je to. Prestajem, vraćam se ja folkloru, pošto sam u to vreme i držala časove tradicionalnog pevanja i u dijaspori u Beču, u Stuttgartu sam radila pa tokom čitavog školovanja. I rekao, ma to je za mene, ajde, nema veze, probala sam. I pozove me Igor Škodrić Leštanac, s kojim i dan danas radim i kaže, e, jel bi mogla, sutra imamo neku svirku, treba nam mlađa pevačica za novitete. A rekao, ajde, odem još sutra i to je to, kao, znaš. Ja odem i zaradim onako lepe pare. Ja dođem kući i kaže, tata, kome si ukrala ovo? Prko, tata, znaš me, valjda čitav život sam bila đa generacija, nisam bila incidentna ličnost, ne vezi da li sam bila đa generacija, ali hoću da kažem, uvijek sam bila sve kako treba. Pa kažem, pa da li je moguće ovo? Rekao, izgleda da jeste. A tad sam, to je taj prvi trenutak kad sam osjetila što znači kad orkestar iza tebe koji svira dobro, svira. To je bilo. I mi krenemo da radimo zajedno i on kaže, ništa, ićeš ti za novitete, pa da bi mogla ti ove dvojke malo da skinuš? Rekao, da ja to znam, nemam pojma. Ništa, ajde, kaže, kreni ti s nama da radiš. Kažem, dobro, ali uslov je da bude još jedna pevačica za dvojke. Kažem, dobro, nema problema. I danas se smijemo, to mi vjerojatno će se smijeti sad kad bude ovo gledao. I kaže, ja dođem na jednu svirku, pevačica ta druga se razbolela, ova druga ga je ispalila, treća, ne znam, udarila mačku i tako, neki izgovori. I kaže, trči ispred i slušaj. I ja onako, šta ću, kad je gotovo, to je vatreno krštenje, moraš, gdje ćeš, nebrano grožđe. I ja tako sam poskidala mnogo pesama i ja posle neko vremena njemu kažem, ti nemaš drugu pevačicu? Da kaže, ne znam kako te nateram drugačije, ti ozbiljno dobro pevaš dvojke, moraš da skineš. I eto, to je tako. I tako je počelo? Tako je počelo. Poslije sam zaista počela da radim sa vrhunskim orkestrima. To je orkestar Borka Radivojevića, Tigrovi, Šmekeri, Miloš Pavlović, Kika i Škorpioni, Vojkan Jović, mislim. I tako ima tu, sad da nekog ne zaboravim. Ozbiljna imena, da. Stvarno ozbiljna imena. Imala sam sreću da sam omak sa njima krenula da radim, ali dobro, mislim, negdje su oni bili zadovoljni mojim radom. Mislim, moram malo sebe da pohvalim, nije to samo sreća bila. Kad neće niko vršti. Šanim se Ali imala sam sreće da ostvarim odmah kontakt na tom samom početku sa svima njima. Njima se svidjelo kako ja radim i onda sam kroz rad sa njima nekako postajala sve popularnija i eto sad je došao neki trenutak gdje su zaista ljudi
ljudi onako poprilično zainteresovani da, da me angažuju za ta svoja veselja i meni je puno srce, mislim, ipak je... Jeste, u narodu si stvarno jedna od omiljenih pevačica naših. Hvala puno, stvarno. Rekla si da si se razočarala u jednom periodu, da. Posle finale. Šta se desilo? Pa nekako je to meni delovalo, ti kad si mlađi, ti misliš da će to sve odmah da padne s neba, da će to odmah do trenutka da se dogodi. I onda taj neki moment od tih nekih pola godine da se kao ništa nije dogodilo, ja sam kao, pa to je to, kao ja nisam za ovo. I zato što tebi to kad si dete deluje sve magično previše. I sad možda se nekom i desi ta magija, ali od nas milion, mislim, ne može baš svakome da se dogodi odmah. I, ovaj, i to je. To koliko je lažne magije, ne strada? Pa dosta. Dosta je tu svega lažnog, ali ovaj, ja se nekako zato i držim ovih nekih pravih ljudi i pravih vrednosti. Zato sam se možda i ušuškala u ova veselja i u ove orkestre. To je zaista, to su ljudi koji zaista sviraju, koji zaista znaju svoj posao, koji ne idu toliko po televiziji, a ozbiljno dobro rade, ozbiljno zarađuju, ozbiljno su cenjeni i ja sam se tu pronašla. To je možda neki moj kompromis u odnosu na ono gdje sam, dok sam igrala i pevala, gdje zaista ako znaš da igraš i pevaš, ti igraš i pevaš, ako ne znaš, to je to. A ovdje na estradi bude tu, a prođe nešto i što nije možda neko kvaliteta, ali opet ko smo mi da sudimo šta mnogo narod voli. Ima kvaliteta. Tu, ali mnogo toga. Kosa i to. Kosa, usta, bude tu svašta lažno. Šarim se, ali ja podržavam stvarno sve to. Da. Dobro, da li bi iz ove perspektive željela da budeš na vrhu estradnom? Pa meni je ovdje gdje sam, ali zaista nije sad zato što se tu nalazim. Zaista se ovdje mnogo prijatno osjećam i ovdje mi je lepo. I sad naravno, mislim, vola bih ja da punim arene, a sve ono što prethodi tome i ta neka borba i tolika odricanja, ne znam. Veliki ja više teret. Volim, ja sam hedonista, volim da uživam u životu, pa ne znam baš da li bi sebe bacila na tolike muke, ali sad kad bi me neko bacio u arenu, to bih mogla. Odmah sad. Fenomenalno. Reci mi, često na Instagramu vidimo pune ruke bakšiša. Da. Šta se krije za svega toga? I da li, je, da li se taj bakšiš posle deli na sve muzičare, da li pevače uzimaju veći deo procenta, da li se možda dogovori neka cena pa ono preko se vraća domaćinu? Šta se tu dešava? Sve što si me pitao u pitanju, sve se to dešava. Sad zavisi gde radiš, s kim radiš, kakav si ti čovjek pre svega. Tako da pa ovaj moj matični orkestar, mislim da kažem, niti sam ja njihova pevačica, niti su oni moj orkestar, ali mi smo prosto napravili jednu ozbiljnu dobru saradnju gde nema tih krađa i ja sarađujem samo sa takvim ljudima. Jer u međuvremenu sam provalila ko to radi, tako da sad pronaći će se ti s kojima ne radim. Ja samo kažem zauzeto sam. Ne, pa ne volim, ne želim uopšte da sebe stavljam u situaciju da provodim vreme sa ljudima koji se bave takvim stvarima. I to stvarno osuđujem, ne sviđa mi se to. A ovaj, što se tiče bakšiša, ono, pa mislim, znaš kako to dođe samo od sebe. Kad je čovjek iskren prema tome što radi prema tim ljudima, kad si veseo, kad si energičan, to zaista dođe samo od sebe. Ne možeš ti ono kad kažu ljudi, ja vidi navrzla si ili navrzao se na tog nekog da mu uzme pare. Ne može ti ako ga ne čačneš džabe. Mi proći će kod jednog, ali neće kod svih. Kako ti čačneš? Koja je to pesma koja dire dušu? Pa znaš kako, ja moram da procenim to. Nije za svakog sve. Nije za svakog sve i mogu ti reći gađam. Gađam, kažu da sam dobro u tome, da. Super, reci mi, jesi rasplakala neko? Jesi se dešavalo da neko počne plaći za neku pesmu jest, i to? Jeste. Pa plakali smo više puta i zajedno, mislim. I... Da, to su prijatno veselje, mahom radiš prijatno veselje jest. I vjerojatno bude. Pa bude tu raznih situacija, mislim. Baš sam gledala pre neki dan kolega, neki, naš Pavle Dejanić je neki podcast radio, pa je rekao, kaže, ja kad dođem na veselje, ja prvo pitam jel su vam svi živi. I on je čovjek u pravu. Mislim, zaista, ta privatna veselja su nezgodna u tom smislu. Morate da vodite računa da nekog ne raspočete, ne uvredite, ne... Čak je rekao da pita za ime prethodnog partnera pa da ne peva tu pesmu. A da, on baš ide u dubiozu. Mi ne idemo toliko daleko, ali vodimo računa da ne bude ako zaista nekog tu nema, da ne krenemo sad mi tu pesmu sad naravno ti kad dođeš pevaš sve te namenske pesme na tim veseljima, a možda stvarno neko ne može da podnese to. Da gledamo ako... Mada dosta ljudi i sami to kažu, tako da mi nemamo tu... Ja plačem na pesmu Igraj bako, veseli se. Ja redovno plačem kad pevam to, zato što mi mnogo moja baka nedostaje. I onda kad krenem to da pevam, ja malo plačem, malo pevam i ovaj Javra Golan i moj deda. To su dve pesme na koje ja, znači, ne mogu da obavim. Sad su mi puna oči suza. Kad... Baka sa mamine strane? Pa, nažalost, niko od njih nije živ, ni sa mamine, ni sa tatine. Ali baka sa mamine strane ovaj, najduže bila živa i bukvalno ovaj,
pošto su mi majka i otac od korone nešto jedva ostali živi i baka u tom trenutku, tako da je ona ostala sa mnom do kraja sama u kući dok su oni bili u bolnici i nju sam posljednju ispratila, da kažem, u bolnicu, pa mi baš mi fali. I onda kada čujem tu pesmu i kad pevam i tu i ja vragolan i moj deda, sam stvarno volala mnogo svoje bake i deke, baš sam ih volela. Onda se isplačem redovno, su suze ronim. Ali, Što ti je rekla posljednja baka? Pa baka je, nije mogla na kraju nešto ni da priča, ali je volala da peva sa mnom tu pesmu. Ja krenem, pošto imala je i Alzheimera i tako, ja krenem pevam igraj bakona, veseli se, ja neka noge, ona same lete, ja, jer najviše baka voli ona detetovo dete, tako da smo to mogli da pevamo. Nije mogla baš puno da priča, ali me baka volela mnogo. Nije mi posljednje ovo rekla, ali uvek je kad je to bilo loše, po nešto je htjela da kaže. I sad ima jedna anegdota, njoj je pozivala za moj rođendan i jedva ostala živa pred možda jedno 4 godine. I onako hitna pomoć je došla, otišli su. Ne, još su bili tu, izvini, priključili su infuziju i ja sam onako, bako, si dobro, oni nemoj da diraš. Nije htjela da priča. I ja kažem, rekao, bako, kako ti ono beše kažeš? Jedan se otego, a ona onako, drugi se protego. Zato što mi uvek mi je pričala, kaže, ma nemoj se brinješ za momke ako te neki povredi. Jedan se otego, drugi se protego. I to je bilo, to je bilo meni šifra da ja znam da je ona ipak tu i da je dobro. Tako da i to mi je pričala. Jedan se otego, drugi se protego. Čekaj, šta si od njene sledila, sem tog pevanja? Od bake? Uh-huh. Pa, kažu da ličim na, to je očeva majka, da ličim na nju. Mada ja mislim da sam ja baš mešavina onako. Svih njih. Svih su onako crne kose, crne oči. Samo moj brat Riđi ima zelene oči. Kako se to desilo? Niko od nas ne zna koji je to gen. Ali pa mnogo sam, kažem ti, voljela svoje bake i deke i sve neke najlepše stvari sam naučila od njih. Neko poštovanje. I to je najlepši period mog života. Dok sam bila mala, sećam se tog perioda, 90. godine, inflacija i onda su te čuvale bake i deke, jer su mama i tate morale da rade više malo. Po dva, tri posla. I ja sam odrasla kod svojih baka i deka i stvarno najljepši period. Ono, sad kada vraćam film, naravno i roditelji i brat, sve to, ali kad se setim nekog najljepšeg trenutka, sećam se bake da sam s njom brala bele rade. Eto, i ljubičice. To mi je onako. Kad mi je kaže, šta ti se najljepše ono nešto u životu što ti se desilo iz perioda detinjstva, to mi je. Mm-hmm. To mi je. Jesi osjetila ti te 90. težak period? Rođena si 92. godine. 92. da. Jesi bila svjesna kad si krenula u školu taj kraj 90. Pa da, nisam. Ja se sjećam samo da je bilo bombardovanje 99. i da smo mi jedva čekali, sad će možda neko se šokira, ali dobro, dosta ljudi je tako živelo. Mi smo jedva čekali da krene sirena, da idemo u podrum da si igramo. Jer sam u tom periodu živela na bloku 44 na Novom Beogradu i mi smo dole imali našu igronicu. I kad krenu sirene, mi svi dole pravac da igramo segu u to vreme. Moji brati čak i prohodao u skloništu, tako da koliko god je bilo loše vreme, mi smo generalno i takav narod. Ja sad gledam i ova korona koja je bila, mi nekako uvek izvučemo najbolje iz tog perioda koliko god je loše. I ja se sjećam da su se ljudi najviše i družili u periodu bombardovanja. Tad su nekako pili kafe, jeste, valjda, takav smo narod. To je dobro, da. To je dobro, da taj duh nekako proradi u nama. Sad smo otišli malo u ove neke teme, ali pomenula si majku i oca, korona. Da. Šta se desilo? Pa jedan po jedan su išli u bolnicu i desilo se su majka i otac bili u istom periodu, da su bili u dve sobe, ali nisu mogli da se vide. I onda mi je tata rekao, sad sam shvatio koliko mi tvoja majka znači i ona. Pa je onda on slao. To ja kažem, vi ste bukvalno išli kao nekad, begenisanje što se kaže u kolo i to. Kaže, pa pošalje po medicinskoj sestri, kao, recite mojoj ženi da je volim. Pa onda on čeka čitav dan poruku od nje, kao, jel nisu imali telefone i to. Ja kažem, to čovječe, da, u čitavom tom haosu, to malo se nasmejemo, jedan lep moment da su oni shvatili da ne mogu jedno bez drugog. Definitivno ne mogu. I su preko 30 godina u braku. Pa jesu, moja majka je čak i starija od oca 10 godina. Aha. Pa je to u tom periodu kad su oni počeli da se zabavljaju bilo malo na meti razno raznih osuda. Kako sad ona 10 godina starija od njega? Šta mu je uradila? Znaš kako ti ide u našem narodu? A u stvari oni su se samo mnogo volili i baš zato što su se mnogo volili su uspeli da održe tako specifičnu vezu. Mm-hmm. Mene majka rodila u 38 godina, brat u 43. Lepo. Da. Tako da, Ali se majka savjetuje da nađeš mlađeg? Ili bolje mlađi ili šta? Pa nije me savjetovala, sam ja našla mlađeg. Slučajno. I moja baka je bila starija od deke.
godinu dana. Doduše, uvijek kažem, to je genetika. To je s kolena na koleno. Ja sam uvijek pričala, ne, ja neću mlađeg, vi ste sve. Neću sigurno, a i eto. I mlađe slađe. I mlađe. Pa nema to veze, stvarno. Mi se sad malo šalimo, bitno je da se ljudi vole i poštuju. Godine, što kažu, godine su samo broj, zaista. Možeš sa nekim koji je mnogo stariji ili mnogo mlađi od tebe i da se družiš bolje, a i veza bolje da funkcioniše nego da, ono, kad kažu da je sve kako treba. I što ti je privuklo? Što je to što je privuče kod muškarca? Pa ništa što se tiče fizičkog izgleda, definitivno. Možda kad sam bila ono baš mlađa, pa neki razgovor. Najviše i neko razumevanje. Možda sad i zbog posla meni to zaista najviše treba i to me onako najviše taj neki intelekt i osjećajnost i kako razumevanje. Kako se upoznao? Ali nije loša, mislim da bude lep. To je poželjno svakako. Kako si upoznala Sašu Perdera? Pa upoznala sam ga tako što sam se zaklala da nikad neće imati dečka sa svirke i sa veselja i sve ono što kažeš da neće, što ti se desi. Pa pevala sam rođenje dece kod njegovog rođenog brata, pošto on dobio blizance, dečaka i devojčicu. I ja sam došla tu i on je tu nešto krenuo oko mene. Ja sam rekla, ma daj. I sad ove kolege su vidjeli kao lep, još kao golman. Pa kao, a golman? Golman je, da, onako visok, lep, zelene oči. Pa kao, sumnjivo je nam ovo. Ja kao, ma ne, da sam rekla, nema navezno. Posao je posao. I eto. I gde brani? Ne smijem da otkrijem, ubiće me. Pošto on ne voli da se eksponira nikako, on samo sport i... Znači, je ovdje u Beogradu? U Srbiji, nije u Beogradu. Iz Beograda, ali nije u Beogradu. Dobro. Nemoj da se ljudi, ubiće me. Sve hoće o sebi da ti kaže, ali to ne smijem. Boga bismo svašta još ispričali. Da. Ali stvarno, dobro. Najbitnija je ljubav i razumevanje, sve drugo. I si bila nekada razočarana u ljubav? Pa kako nisam, ali čovjek mora to da doživi. Sigurna sam da čovjek mora to da živi da bi porastao i da bi shvatio šta hoće, a šta neće. Tako da to sve okej, okay. Ali iako ti u tom trenutku deluje, gotovo je sa mojim životom, nema svrhe više da živim, samo on i niko više. To je normalno sve i sad ja kad se setim tih nekih momenata gdje sam bila strašno razočarana i strašno povrijeđena, sam mislila da neću da preživim dan, sad bi možda i... Ja ne znam, mogla bi da pitam tog dečka, ej si dobro, brate, šta ti je, kako živiš, ti treba neka pomoć. Šalim se, šalim na stranu, nek svako ide svojim životom i tu gdje se završilo, tu i treba. Tako je. I nek su svi živi i zdravi, ali to kad čovjek dođe u neke godine, sad kad imam 100 godina, ali imam neke godine malo ozbiljnije, zrelije, bude ti onako smiješno. I sad kad si to nešto proživao, shvataš, ti si se kroz to dalje obrazovao kao ličnost. Oformio, tako da... Jesi osjeća to ljubiva? Jesi pravila nekada neke smicalice? To momcima i to. Da. Pa nisam. Ja nekako kad se to desi, ja toliko budem... Valjda što sam... Mnogo volim da pišem pesme i pišem sebi sad pesme koje će da izađu. I onda ja sve to nekako proživljavam možda malo i više dramatično nego što se realno desilo. Ja onda tu ispišem pesama i onda ja to propatim sama. Ja kažem, nekad sam i patila i kad nisam bila s nekim dečkom u vezi, samo sam bila zaljubljena, to propatim kao da smo imali troje dece iza nas. Znaš, ono kad s nekim kao malo neko ti se dopadne, pa tu ništa ne bude, pa ja to propatim kao da sam živjela kod njega 3 godine. Ali dobro, sve sam to prebacivala na papir i to sam nekako držala kod sebe. E, sad sam rešila da ću to da snimim. Što da ljudi ne čuju o mojim propalim ljubavima višim. Nije samo moje, meni su i drugarice tako pričale i to je prelepo. Čovjek treba sve da doživi, zaista. Mislim, i da bude ranjen i da bude presrećen, to te čini čovjekom. Ako sve onako prolaziš, da ne možeš ni da patiš, mislim, ko si ti onda? A dobro, to je dobro, znači otpevaćiš nešto što si preživjela i publika će ti više vjerovati. Da, pa mislim, dobro, sad ima tu razno razne, kažem ti, pesama. Koje sam ja pisala i ovakvih i onakvih i nije sve iz mog ličnog nekog iskustva, nego meni, na primjer, ispričaju drugarice ili, ne znam, skoro mi se desilo, baš sam u kafani jednoj tu u Beogradu radila, gdje radim utorkom i, ne znam, vidjela sam nekog momka i devojku i ona mi je nešto ispričala, ma on voli samo da ide, on mene voli, on voli da bude u društvu faca i on zato ne može da se smiri, a želi da se smiri sa mnom i ja napišem pesmu. I to ću da pohvalim nekom kolegi. Eto, mislim, hoću ti kažem, nije sve da sam ja proživjela, nego nešto što me dirne. Da. I kad počinje objavljivanje tih pesama onda? Pa, uskoro. A ja sam inače i pisala, ja nisam htjela to da pričam, ali sam svoju posljednju pesmu, Najjači smo par, ja sam tu poprilično uplela prste. Doduše nisam se udavala, pa sada, pošto je to pesma kao
aludiranje na neku, svadbu, ali sam toliko svadbi otpevala da, da imam utisak da, da sam se udala jedno 100 puta. Tako da uskoro će izaći i nadam se stvarno da će, publika prepoznati. Kažem, nisu sve vezane za mene, ali sve je izašlo iskreno iz mog srca i duše. Sve što me je na neki način poremetilo i potreslo u pozitivnom i negativnom smislu, to je prešlo na papir i nadam se da će se publici to dopasti. Dobro, vreme je za neku novu pesmu? Jeste, vreme je, Boga mi, poprilično. I snimili smo i neke kavere, ja to volim da bude nešto malo pomereno. I sad se vraćam na, to finale u Zvezdama Granda, polufinale kad sam sama odlučivala. Do sad sam slušala malo i druge, sad više ne slušam nikog, definitivno. I dobro. Sama. Pa dokle stignem, znaću da je bar moje. I evo posljednja tema za kraj, moram da te pitam, pevači negdje ne razmišljaju o penziji, o tom periodu, negdje svima se čini to daleko, ali godine jako brzo prolaze i recimo, uplaćuješ penziju, ono, da li imaš možda neko životno osiguranje ili nešto, razmišljaš uopšte na taj način? Ma ja, što kažu moje kolegice, ja ću dobro da se udam i tako. Šalim se, pa da, mi tu preko, naših tog privatnog biznisa to, to regulišemo i zaista, znači, mislim... Znači, teče ti radni staž? Pa da, ljudi negde ovaj, gledaju to kao, pa da li će to biti kad mi... Pa mislim, ko zna šta će da se desi, ali eto, u tojim nekim trenucima gde se sad nalazimo, čovjek treba da... Mada ja nekako gledam da sebe obezbedim na drugi način, da ne moram, iako pukne to sa penzijom, da ipak tu bude neka sigurica, tako da... Jel ulažeš u nekretnine, u nešto pored muzike? Da, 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 pa ulažem tu, pošto imamo veliku kuću na Voždovcu i dogovorili smo se da tu kuću malo preuradimo za, za neke druge stvari, tako da... Ja planiram da mi to bude penzija, pa sad ako bude i ovo super, ako ne nikom ništa. Pa ti si se lepo snašla. Onda ću lepo da sudam i... Dobro, Marina, hvala ti puno na ovom razgovoru. Bilo mi je prelepo i kao što sam ti rekao, poslala sam ti neka pitanja i, neke teme unapred, ali sam ti napisao, pustit ćemo da razgovor teče. I stvarno je tako bilo. Pa jeste, ja volim. Mislim, ti znaš, mi kad smo se čuli da uvijek to nekako išlo svojim tokom i mogu da ti kažem što ovo je najiskrenije. Kad jest, je ovako... Jest. I hvala ti puno stvarno na pozivu i baš mi je bilo lepo sa tobom i prijatno. Zanimljiva pitanja si mi postavljao, gde sam se raspričala možda malo više nego što treba, ali žene. Sve je bilo taman. Hvala ti puno i družimo se. Evo, čim se objavi neka pesma. Hvala puno i tebi na pozivu, pa se vidimo uskoro.